Andreja, prvo pitanje za tebe, šta najviše voliš u tenisu? Najviše volim druženje i da putujem po turnirima. Andrijana, izvini. Pa također najviše volim putovanja, turnire, to je najviše, treninge, sve. To je vezano za tenis. Dobro, Teja? Putovanja i druženje. Gde vas vežu najlepše uspomene, recimo neka putovanja, da li se sećate? U kom gradu je to bilo? Pa, Portugalija, Lisabon je bio i Malta, Valeta, mislim da je tu bilo. Dorotea? Pa, možda sad Zagreb s Anđelom, Lopić. Super. I drugo pitanje, aha, ajde da se nadovežemo, znači ti si se vratila iz Zagreba? Da. Skoro, juče, danas, kada? Da, da, da. Da, vratila sam se i... I kakvi su utisci? Pa super, ali ono, ja sam izgubila sam, ali bilo je stvarno super iskustvo. I gde ćeš sad učestvovati na prvi sledeći turnir i kakvi su planovi uopšte za sledeći turnir? Sledeći turnir mi je sad za vikend Zenica. I to je to dalje, ne znam. Andrijan? Pa očekujem da ću igrati neke ITF-ove za... Počinjem u avgustu, do tada se spremam i tako. Ne znam gde ću tačno igrati, ali vidjet ćemo. Znači do tada priprema? Da. Andreja? Za letni raspust volao bih da odigram neko, eto sad zbog školskih obaveza, to bi bio neki turnir u Beogradu ili u Srbiji. Dobro, hvala vam i sve najlepše. Nema na čemu, hvala vam.